Vidjet ćemo, mi ćemo, ko znam. Da. A vidjet ćemo sad tamo šta je kao. Ah.
nas, druga? O, tu naši, ti. Vidi njega, šta se pravi vaza, ti? Zakriti ja se cijelo. Evo, stižu nam i naši drugari iz Debeljače. Sa njima i Proleće. Mada nema prela, ima ko pije tamo. A ne vidi mi se glava. Tako, da ti izgleda malo pristo. Kad ste već iz Novog Sada. Eko rad u noću dan. Šta ste piti? Šta imaš? Šta ću piti? Ja, imaš pit Pepsi? Izvini što sam ti pogledao. Ništa baš. Ništa, ja živim ko se kaže, ne pije, ne puše, ne kurva se, živi ko svinja. Treba ga ubiti, kažu, ali... Se za ljubav, se za tvrti. Tamo tvoj drug. Thank you.
Oh!
Baš vam, ti ćeš da. Hvala. Hvala, hvala, hvala. Znaš kako to ide brvice? Kaži ovo